I poslije mi ljudi već F-iju, naši klipu igraće malo Brawl Ball. I ništa, ajmo odmah krenemo u klipu, ubit ću Bula. Jer on je najbolji tu da igra, zato što je tenkara i ništa, to je to. Ajmo sad ih uništimo, da budemo Ronaldo. Ajmo. Pazi ga, imaju Primo mrtav. Charge! Knockbackao sam ga. Frankenstein ima loptu, Frankenstein. Izvađi, ubio. Ubio mene, šta da radim? Ajmo da se spavnujem. Znači, pokušću što više da pobedim ovdje. No. Gdje su, evo ga Frankenstein. Ne, predavno sam išao, to je El Primo, reši. Vidi lopte, ja, fuck, El Primo. Idemo, to, sad. Shit. Uzem, loš sam, gađao sam u njega. Po njega sam gađao. Ne. I gubimo već. To je sjajno. Ništa, samo ja ne postojim ovdje, tako da... Tako da ću da umrem. Izgubili smo. Jej! Pokušat ćemo opet. Šta da radim? Imaju... Samo jedan tanka imaju. Ajmo sad. Duđo. Ajmo, Ronaldo, ole. Kako sam mi gurno prostor. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kakav gol, bre. Sad, ole. Nisam razbio burenc. To, ajmo, Ronaldo. No. Golaso. To je to, prva pobjeda. Victory. Hoće El Primo, ovdje igram opet, ajde. Što ne. Brate, svi tenkovi imamo kod nas. Svi su tenkovi. To je to, lagano. Samo uzem loptu, opa. Gurni. Nisam uspio da radim isto kao malo prešaraj. Idemo, op. El Primo, ne. To je to, bravo. Frankenstein. Shit, gurni. Idemo. Imam super. Ne. To je. Šta si sil? Ne. Šta? What? Ok, samo ću nastavim da igram. Čar. I ubi me. Da li dalje imam čarž? Nemam. Kako nemam, bre, nisam se ni čaržavao. El Primo i kako se zove, Nita. Ne zove me više Medvedčić. Ne. I umro sam opet. Ne. Ksija se cipek. Zašto? Da svi imaju super. Ne. Ništa, ne vidite me vi. Vidi ga. Koliko je ulto samo da bi uzeo loptu. Ultova. Iskoristio super da bi uzeo loptu samo. To je to. Vidi što se trese, bat. Victory. Još jedan. 2 put zreo. Ajmo 3 put. Da li možemo 3 put zreo? Da li možemo 3 put zreo? Ne, nije teo više ovaj da igra. Ko sam s nama pao sad? El Primo i Nita protiv Bula i još neki tamo ništa idem. Ne. Znam sam se. To baš. Idem opet. To! Dao go! I to Medved! Medved dao go! To je to. Puni. To je to. Imam loptu. Gle. Ronaldo. Cristiano Ronaldo!
ili tako, Messi ili ovako, Messi. Kakav gole. Ajmo opet, hoće da igra, hoće neko da igra. Hoće neko da igra. I dalje čekam, neće El Primo, a ti Medved. I neće ni Medved. I'm so alone. Šta je Ryan? I opet svi tankovi imamo. Ja, imaju Dynamite. Tuđi vam. No! Mrtav sam. To je to. Ljubi me Dynamite. Ko je dao? El Primo, zato dolazi Ronaldo da spasi dan. Okej, ovaj me je... Dođi vam, brati si me ubio malo pređe. Ne! Ludomire, zašto? Trađi! Nisam sve trojicu pokupio. Ne! To je to. Gdje ovaj na mene juri? Lota. Tek sam je sad vidio tu. Ko bure izgleda. Idemo. Ronaldo. Da li će uspjeti da go Ronaldo, dribla jednog. I dalje ide okolo. Menja stranu. Šta je sve izbjegao Ronaldo? Menja. I Ronaldo. Kakva asistencija! Eurobarsa 3:08 završava igru. Koliko jadno da. Hoće neko još. Neće, Frankenstein. El Primo na moju zinu nije hteo. Šta radim? I idemo dalje. I opet svi tenkovi gledaj. Opet svi. Nice. Dođi El Primo. No. Imaju Broka. Konačno sam ja zapamtio imena neka. Idemo. Dođi vamo. 10 pošlo. Da razmišljam. Nema veze. Ajmo. 10 pošlo. Ne, imaju super. Zašto sam je tu radio sad? Zašto sam radio? Zezam sam se. BUM! Daj da go! Ne, kakav kralj, vrati! Kakav kralj! Na, to su moji padeži. Hvala. Idemo. Asensio, Ronaldo ili Asensio. Benzema. Kako sam jadan, kako sam promašio ovo. Nema veze, ja sam pozitivan, idemo dalje. Guramo, El Primo ima. El Primo i Brok. Šta, svi me naskočili. Azerti. Querti. Nemam super, trebam još malo za super. Skinuo i polo damage Brok. Opet ovaj je bull. Dođi on. Koliko sam glup. Kako sam jadan, brate, jadan sam. Ja sam najjadniji čovjek na svijetu. Kako sam desan, bre. Super bacio tu. Ok, imamo sad ovaj što puca. Colt. Nema veze. Frankenstein. Imaju svi su tankovi kod njih, sad sam provalio. Ne, charge! To je tu ništa Burić. Ne, daće go. Neće tako. Dođi Frankensteina. Ne! Idemo. Gurni, ubi ga, idemo, super, desno. Ne! Šta se desilo ovdje, bre? Brzo, idemo gore. Kod njih je lopta.
Nećeš da može? Ne. Ne. To je to. Ne. Ne. Stanovamo trankište. Ne. Koči mi. Ne. Ne. Pampuška. Ne. Glavo. Ne. What the fuck, šta radim, brato? Ne. Vidi ga ovaj. Ovaj bate svaki put napravi korak, udari zid. Udari vazduh u zid. Evo, koliko jadno, nemoj da kočiš, daj sad. Gledaj ovo, brate. I pripremili smo go. Papa Kong. Ajde, ovo Ultrambar ne mogu. Te sam ja otišao sad. Kako? Jaaaa. I ništa, to je to što se tiče ovog klipa. Ako ste gledali do kraja, napišite mi u komentarima dok gledao sam do kraja. I to je to, vidimo na sljedeći klip. Pozdrav!